Nedimoviću, dobro jutro, dobrodošli na portal Happy Televizije. Nedavno ste se vratili iz Rusije, očekujemo dolazak ruskog premijera u Srbiju. Tada će biti potpisan sporazum o fitosanitarnoj zaštiti. Šta možemo da očekujemo još od dolaska ruskog premijera iz oblasti vašeg ministarstva? Mi ćemo potpisati taj sporazum o fitosanitarnoj zaštiti. On, srpski kad se prevede, to je sporazum koji reguliše promet voća i povrća najvećim delom. I on nama donosi mnogo liberalnije uslove i mnogo lakši transport i trgovinu sa prostorom Euroazijske unije. To je da kad uradimo jednu kontrolu na prostoru Srbije, više ona ne mora da se radi bilo gde, kad stiže roba u Rusiju, tako da to je mnogo lakše. Do sad je bilo, radilo se nekoliko kontrola, to je imalo svoje troška. S druge strane, bit će potpisane izmene sporazuma o slobodnoj trgovini, to će biti nekoliko dana, ja mislim 25. ili 26. oktobra, gde mi jedan sektor poljoprivrede će imati bescarinski režim na sve ovo što do sada imamo, to se pre svega odnosi na voćne rakije i na sira. Od novembra počinje izvoz srpske jabuke u Kinu. Da li je sve spremno za izvoz i šta će još Srbija od novembra izvoziti ili do kraja godine u Kinu? Gledajte, nismo za Kinu još dobili. U Kinu će u aprilu biti sve gotovo. Ali za Kinu smo završili kukuruz, za goveđe meso već ide i već imamo jedan ozbiljan ugovor $60 miliona za izvoz goveđeg mesa na prostor Kine. I dolaze nam u novembru kolege iz Kine vezano za izvoz mleka i proizvoda od mleka, proizvoda koji se koriste za ishranu beba i isto tako doći da obiđu neke naše objekte koji se bave prerađivačkim kapacitetima u oblasti mesa. Najavili ste podsticaj u oblast tovnog govedarstva. Šta to može da obuhvati? Mi već podsticaj imamo u prethodnim godinama, sad ćemo samo intenzivirati, jer nama je neophodna veća količina grla koje su namenjene za prerađivačku industriju. Prosto, kad otvarate neko, kad nemate tržište, nemate vi šta ni da podstičete da bude nečeg više. Ovako, otvaranjem novih tržišta poput Kine, poput Turske, ja se nadam još nekog, mislim da ćemo brzo završiti Egipat, nama će trebati sve više i više grla, kako u oblasti govedarstva, tako u oblasti ovčarstva, tako da zbog toga moramo podstaknemo se to tržište razvije. Nedavno je Srbiju posetio turski predsednik. Kada će junetina opet početi da se izvozi u Tursku? Pa, prošle nedelje je potpisan ugovor o izvozu 2500 tona mesa do kraja februara. Meseca ja samo čekam sad, došla su dva turska inspektora u jednu klanicu i čekamo još da dođu na liniji pakovanja ljudi iz Turske, zato što oni kompletno kontrolišu proces i čim oni stignu, ja se nadam narednih par dana će biti sve završeno. I za sam kraj, da li je za premijera Ruske federacije spremna fruškogorska kajsirača? Ja sam spremio sad, da će on da proba, zavisi kako bude raspoložen prvi dan. Gospodin Dimović, hvala vam na izvanrednom vremenu.